Dobrodošli u novi Srbijan Gameplay, danas sa vama igramo igricu The Cycle. O čemu se radi? First person shooter Epic Games. Znači, pucačina svemirska. Nema šta, ovde je crafting, pičke, materin, ovde birate likove, ovaj, koga hoćete, ono, meni ovaj čamac dobro izgleda. Play, znači, solo, duo, squad, ovo je rankirani mečevi. Znači, podsjeća malo igrica na ovaj Destiny 2 ako ste igrali. Znači svemirska neka pucačina kao Battle Royale igrica, a pazi sad foru, znači nije Battle Royale igrica, znači nije. Možete da se rokate s likovima, a i ne morate, jer postoje neke životinjice na toj planeti, znači vi ste u svemiru, brate, ovo je neka stanica pičke materine. Hajde da ne prdimo dok on ne nađe meč i da uđemo, da ovo preskočimo, ovo glupiranje. E ovako. Kad uđe posledno, kad nađe igrače, birate... Pičku materinu, šta je ovo? Birate, ovo vam je kao neki lobby. Gde čekate, znači čekamo još 45 sekundi. I onda ulazimo u igricu, znači na nekom brodiću, brate, i padate na zemlju. Tako da i ovo, bla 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 bla. I evo nas, padamo sa brodićem na ovaj kurac. Vidite odmah na... Ajde, puši mi kurac. Ovo nam je misija. Što to nešto čuje? Moramo da kupimo ovo, ali čim ti to postaviš, napad će nas ovi kučevi. Ova čudovišta. Jebi se bre, mala... Da, znači ostali ljudi u igri koji su, oni vide ova sranja da ti minerališeš. Znači možeš da igraš, da se udružiš sa nekim likovima i da pičite ono kao fazonu. Brate, čujem, evo ga, znači to ti je misija, hold to zeal, salvage drones, znači to treba da radiš. E sad, da li ću ja da rešam te misice i da budem dobro čudan? Ujebi se bre! Ima... Brate, jaki su ovi likovi. Da, vidiš? Utoka, jako dobro ovaj igrica radi. Ču me napasti sada, znači čuvam ovo govno. Ovo je neki malo jači, pa ujebote ovo zajebano. Pokazat ćemo vam. Viš, oni uništavaju ovo govno. Alo, majmuni jedni bre. Alo, ubi ga. Šta je ovo? Brate, umreću od ovih čudovišta. Tačno, podsjeća na Destiny 2. Ajde, dobro je. Ma nećeš uništiti, mamu ti jebem. Nećeš uništiti. Malo me jezik... Evo ga, jebote. Znači, uvijek će napasti ovi kučevi. Sa G idete na store. Samo što ja nemam. Tata je našo mašinkicu, malo da ozbiljnu priču radimo. Capture the uplink, znači, tu su svugde neki delikovi. A hoću da vidite, što je ovo? Znači, ne znam igricu, znači, bukvalno prvi put, ušao sam jednom, prošao taj neki tutorial. Dobro izgleda, ovo, tamo su likovi, no, kojim jebe mater. Sa taba, evo vidite koliko ljudi ima, ima ih brate, već je neko i umro. E, alo. U, mamuli ti jebem! U, dobra ova mašinkica jebek, evo, ovo kao neki uzi, a? Idemo, radimo. Čekaj, što? Čekaj, brate. A, eno glik! Znači, mogu da radim sa njim, T?
i da se pridružimo, a mogu i da ga rokam. Jebaću ti mamicu bre druže. Kako dobro radi, ovaj Unreal Engine je stvarno kidalica. A, i ta manga. E, jebaću, e, na čeli su. Ajde, ajde druže. Kako se on brate healuje, jebem li ti? U mamicu ti. Jesam gubio? Daj mi lovu druže, daj mi lovu, e, daj mi lovu, e. Ubili smo lika kao slinu, znači šta trebam, aha. Vidite, sad sam peti na toj tabeli, ne znam. I ispunjam te kontrakte, vidi kolika je mapa. Uplink, tamo idem. Znači, zanimljiva igrica. Boga mi je zanimljiva igričica, baš onako. Ne morate da ubijate. Znači, možete da se pridružite sa ljudima, drugim. A ne znam šta se dešava kad ovaj, treba da pobegneš sa ove planetice. Čitka igrica. Alo bre. Čitka igrica, nema šta. Ehe, ovde su ovi kontrakti, može. Ova, od kad sam uzao ovu pušku, ona je do jaja. Znači, drilluješ. Zoveš ova sranja, sad će... Ovo izgleda zanimljivo. Znači, ovo ljudi vide isto. Ajde. Alo, alo, jebem li ti mamu. Kupio minera, a ne znam šta je ovo... Šta je ovo žuto, taj uplink neki. Moguće, da je to neko rokanje. Brate, neki... Neki roboti jebote. Mislim da su mnogo... Ja sam pucao i na lika. Da li će me lik napati? Alo, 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 jebaću ti mamu, bre, klošarsku. Vidi, ubit će me! Pa lik leti isto i ko ja. Mrta si pičko, sad ćeš da umreš. Vidi kurvu! Vidi kurvu! Možete pritisnete F. A ne znam koliko to. Dobre, dobre. Come on base. Svašta se dešava u ovim jazbinicama. Znači, igrica deluje sasvim okej. U jebote, ovo me juri, a? U jebaću ti. Leti igra, jebomater, leti jebomater. Tab, peti, na petom mestu sam, znači, igrice fazon halava. Nema se šta više reći, ko će da proba, stavit ću u deskripciju igrica, znači Epic Games je u pitanju, tu imate dosta free igrica i to vam je fazon kao Steam, tako da... To bi bilo to od ovog klipa, nadam se da vam se svidio, subscribe and follow i... Ljubi vas vaš brat Mirda, ćao.